domu Narodne skupštine, nekoliko nas Sokolnica je prisustvovalo četvrtoj nacionalnoj konferenciji Park ženske internet mreže. One su nam predale neka svoja iskustva u radu, ciljeve za narodni period i tada se rodila ideja da mi u našem gradu osnujemo žensku odborničku mrežu. To je inače neformalna grupa koju čine sve odbornice u Skupštini bez obzira na političku pripadnost, bez statusa pravnog lica. Mislim da imamo mnogo posla i da puno toga možemo da učinimo pre svega na promociji prava žena, zaštiti i unapređenju porodice, pomoći žrtvama porodičnog nasilja. I zato vas ja pozivam početkom naredne godine na prvu konstitutivnu sednicu gde ćemo usvojiti poslovnik, razmotriti ciljeve i izabrati izvršni odbor, koordinatorke i nadam se da ćemo mnogo toga učiniti da prosto glas žena u ovom gradu se malo jače čuje, a da i mi same kao odbornice se aktivnije uključimo u procesu donošenja odluka. Znači, drage odbornice, početkom naredne godine bit ćete pozvane na sednicu, ja očekujem 100% odziv. Hvala vam najviše.